Dobar dan, želim. Nalazimo se na Beogradskom sajmu, jubilarni 17. sajam etnohrane i pića. Kao potrošač, kao učesnik na sajmu, pitam vas šta ova manifestacija znači za individualne proizvođače, šta to znači za sajam nekad i sada i pre svega pitamo gospodina Gorana Jovića šta to znači za Srbiju i ex-direktorku sajma Nenu Šarić. Izvolite. Evo ja da prvo kažem šta znači za Srbiju. Znači mnogo. Nažalost, ne pridajemo toliko značaja koliko znači ovaj sajam ovde. Ovde su, malte ne, svi naši autentični proizvodi sa svih područja iz Srbije i proizvodi, da kažem, iz gastronomije, a pre svega proizvodi koji treba sačuvati kao kulturnu baštinu naše zemlje. Imamo čime da se ponosimo, imamo šta da ponudimo, ali moramo pored kvaliteta raditi i na kvantitetu, a to je upravo ovakve organizacije čine to da skrenemo pažnju, da kažemo šta imamo i šta možemo da ponudimo. I samo još jedno pitanje. Leskovac je u srcu Srbije. Šta je Leskovac brendirao kao proizvode autoktone? I za šta je zaštitio brend? Pa, ja bih rekao i obrnuto. Srce je u Leskovcu. Leskovac je jedini grad u Srbiji koji trenutno ima 4, odnosno 5 brenda i mi smo se tu posvetili zaštiti imenom geografskog porekla, naših proizvoda autentičnih za naše područje, to su leskovačka skrža, leskovački domaći ajvar, sada leskovačka mućkalica, leskovačko roštilj meso i naravno žig za leskovački roštilj, ono što je prepoznatljivo. I to je ono što mi radimo. Ja mislim da možemo biti primer i za druge regione, a naravno nećemo da budemo sebični, da samo mi to radimo, nego svoje znanje želimo da prenesemo i na druge regione. Beogradski sajam je oduvek bio lider u predstavljanju privrede nekad Jugoslavije, a potom i Srbije. Tako da su sve manifestacije u stvari odraz onoga što radi Srbija i kako se razvija Srbija. Ovo je divna manifestacija i pre 17 godina ja sam bila jedan od gradonačelnika ovog sajma hrane. Jako me raduje što vidim sada ovoliki broj izlagača i da nas je svaki dan sve više, imamo čime da se ponosimo i čime da se dičimo i šta sve tu da postoji. Hvala najviše. Nena je konkretna i jasna.